komentar kada si se spuštala ovde i dolazila do nas bio, ju, što se Teodora tako zakopčala večeras? Ja to moram da te pitam, evo da mi ti onda odgovoriš. Pa dobro, ljudi nisu navikli na mene u ovakvom izdanju da budem, ali dobro, ja sam žela da malo budem drugačije večeras i onako staložena maksimalno, ali dobro, onako ovo je atraktivno i onda je moralo da bude nešto gore prekriveno. Nekad nečemu kraćem, nekoj haljenici, ne izgledam samo sebi lepa, a kad sam zatvorena daj, prosto sve zavisi od mog raspoloženja u tom trenutku. Pisalo je nešto tipa Teodora bahata, tražilo od organizatora da je smeste da sedi ovde, a ne tamo, da uradi ovo, a ne ovo. O čemu se, o čemu se radi tu, znači gde je ta bahata Teodora? To nema šanse, to sebi ne bi dozvolila nikad u životu svom. Tako da, nikad nisam bila bahata, pogotovo ne kada nastupam negde, jer imam onako jedno veliko poštovanje i uvek smo skromni, jer čitava moja ekipa ne pije alkohol i to je uvek, skoro uvek voda, ajde, nekad volimo da nazrijemo ako imamo razloga, ali skoro uvek je voda i onako svi kao, samo voda, što ste vi fini, tako da to su komentari, a bahata nikad nisam bila.